Krenemo od prve dve koje se odnose na decu, izveštaj predškolske ustanove i uvođenje još jedne kategorije koja utiče na poboljšanje kvaliteta života dece. Mi smo usvojili izveštaj o radu predškolske ustanove ČKJ-ova Zmaj za 2017. i 2018. godinu i istovremeno doneli program rada za 2018. i 2019. godinu, pošto su tako koncipirane školske godine, i mogu da izrazim zadovoljstvo radom predškolske ustanove, s obzirom da iz godine u godine imamo veći broj obuhvata dece i da smo dosta novca uložili u rekonstrukciju pojedinih objekata. Najviše novca i truda smo u poslednje vreme uložili u Prvomajski cvet. Zahvaljujući tome i dobrom projektu dobili smo i podršku Ministarstva za socijalnu politiku, odnosno konkretno portfelja koji vodi Slavica Đukić-Dejanović od 10 miliona dinara. Mi smo tamo već uložili 4,5, a u okviru ovih sredstava iz Republike dodat ćemo još 2,5 miliona dinara naših para, što sve ukupno čini negde oko 17 miliona dinara. Tako da će objekat Prvomajski cvet, mislim da dobije obrise stare slave. Sledeće godine ćemo se potruditi da uložimo novac u fasadu i, kao što ste čuli, tamo je od 200 i nešto više od 200 mališana bilo prošle godine, sada je već 320 tamo. Mislimo da ćemo kompletnom rekonstrukcijom predškolske ustanove ČKJ-ova Zmaj eliminisati liste čekanja što se tiče dece u Pirotu, ali i ostale objekte takođe uređujemo. U planu je dogradnja Nevena, dogradnja ovog objekta u ulici Nikole Pašića, Dečije radosti i tako dalje. Što se tiče druge odluke, vi znate da smo doneli pre izvesnog vremena odluku da svako dete čiji roditelji žive na selu, za novorođeno dete izdvajamo novih 40.000 dinara pored svih ostalih davanja koje to dete ili ta porodica mogu da imaju, što od lokalne samouprave, što od Republike. A sada smo doneli odluku da deca koja žive na selu pohađaju predškolsku ustanovu ČKJ-ova Zmaj, to čine besplatno. Trenutno ima 43 takve dece, nadam se da će ih imati i više. Ideja nam je da, pored toga da deci koja žive na selu učinimo socijalno boravak prihvatljivijim i manje opterećenje za porodicu, da možda ta deca u budućnosti budu i đaci škola na selu. Imamo neke informacije da se u poslednjih 10 godina, bih rekao, neki roditelji koji žive na selu odlučuju da svoju decu upišu u gradske vrtice, a posle toga i u gradske škole. Mislimo da je ova mera koja može da ih zadrži da ostanu na selu, dakle ima dosta povlastica koja daje lokalna samouprava.